Halo. Dobro veče, Nemanja. Dobro veče. Vidi se da si pri telefonu, javio si se na prvo zvono. Pa da, u principu skoro pa uvek sam pri telefonu. Ja moram na samom početku, to su mi rekli da uradim, ali svakako bih to učinio i da mi nisu rekli da ti se izvinim. Mislio sam da si jedna uobražena osoba koja neće da komunicira ili sa kojom je bar teško komunicirati, međutim, ispostavilo se da nije tako. Malo sam te i ogovarao kod zajedničkog prijatelja Nemanje Nikolić. Aha. Tako da, evo, da ti se izvinim i da mi oprostiš. Ma bre, opušteno sve. Ba, tako delujem, vratno svima, nisi ti jedini koji je to, kome je to prvo zapaženje što se ne tiče. Dobro, i to... Ali, sve tvoje kolege koje su se razvijale sad stvarno mogu ti ono reći da sam jako lak za saradnje. Pa vidi, ako je korektno, naravno sve. Pričat ćemo naravno i o tome, dotaćemo se nekih tema koliko zapravo radijski format to uopšte i može, jer smo ograničeni vremenom, ali generalno ostavljaš taj utisak neko koje je nadmeni i prepotentan, ali imam posebno pitanje kada je ta stvar, tako da ću ostaviti za malo kasnije, ali ajmo za sam početak da se malo zagrejemo i ta neka benigna pitanja. Medicinska škola, čini mi se, ti ćeš mi ispraviti naravno koliko ne baratam baš najbolje nekim podacima, pa onda šumarski fakultet, pa pevanje. Tri potpuno nespojive stvari. Tako je. Otkud to? Pa jedino od toga što nisam ja je šumarski fakultet koji sam i napustio ubrzo kad sam shvatio da to jednostavno nije za mene, da to nisam ja. Medicinska škola da, zato što sam to zavoleo uz oca i uz majku. Ove su oni završili istu školu i tako da sam to završio, pa onda otišao na fakultet. Shvatio da nije to. A što sam išao u muzičku školu, još u drugog razreda osnovne škole, svirao sam harmoniku i završio sam nižu muzičku školu i jednostavno volim muziku i bavim se njome, da kažem, amaterski od malena. I onda sam otišao u vojsku 2002. godine, u septembru, 2003. se vratio, onda sam se zaposlio u farmaceutskoj kompaniji, radio 4 godine i onda se prijavio za Zvezde Grant. Nije ti se dopalo u farmaceutskoj firmi gdje si radio? Ne nešto posebno, nekako sam uvijek osjećao da postoji neki drugi put za mene. Tako se desilo odmah posle par godina. Ti sada, koliko sam ja upućen, nisi samo neko koji je izvođač, neko koji je pevač, ti si sada neko koji radi muziku za svoje kolege. Pa dobro, ja se ne bavim time. Zajedno sa Jocom. Da ne bavim se ja time, da kažem, svakodnevno i profesionalno, nego jednostavno ako mi neka melodija ili neki tekst, nešto izleti, da tako kažem, ja to zabeležim i onda vidimo da li je to dobro ili ne. U ovom slučaju pesmu koju je Nina otpevala, za tu pesmu sam ja radio muziku i onako baš mi se dopala, onako baš je komerc i mislim da je baš dobro legla. Da, Nina je bila u mojoj televizijskoj verziji ove emisije i promovisala upravo tu pesmu, tako da veliki pozdrav i za nju. Kada već pričamo o muzici, bio si veoma muzički aktivan, pa neminovno je i da pomenemo i to da si bio učesnik jednog realitija gde se čak i pričalo da nisi ušao svojom već voljom Saše Popovića i onda odjednom praviš, čini mi se, veliku diskografsku pauzu. Da li to znači da ipak muzika nije ispunila tvoja očekivanja u dovoljnoj meri? Pa vidi, jedno je muzika kao muzika koja te ispunjava, koju voliš, koju izvodiš i uživaš u tome ili činiš da drugi uživaju u tome. E, to radim trenutno. A sve ovo što si nabrao pre toga, samo takmičenje nije muzika. Takmičenje je ozbiljan stres. Zatim sam bio i voditelj, to nije muzika i to je bio za mene jedan stres. A odmah posle toga i reality, koji nije muzika i ozbiljan stres je. Tako da me to sve jako iscrpelo i odlučio sam da se povučem. Snimim tako po koju pesmu, neki cover. Radim dobro, što je i meni dovoljno.
što je u principu najbitniji, bavim se znači poslom kojim treba se bavim, a to je isključivo znači muzika, odnosno prezentovanje muzike kako ja to osjećam ljudima koji vole kako ja to radim. Kada si se ti takmičio u Zvezdama Granda, to je bilo potpuno nešto drugačije i bar meni daleko zanimljivije od onoga što sad mogu da pogledam. Tebe ću samo pitati, možeš naravno da odgovoriš i ne moraš, smatraš li da su danas Zvezde Granda, ajde da sad ne budem usko vezan za to takmičenje, nego generalno muzička takmičenja, da li smataš da je to postao jedan muzički reality? I da li bi se danas recimo pojavio... To je jedan TV show. Uh-huh. To je jedan TV show, jedna emisija, jedna serija koja traje dugo i onako zanimljivo za gledanje, ali najgore od svega, mislim najgore, nije najgore. Gledalcima je to super, ali onim ljudima koji se takmiče, mislim da to nije nešto wow i da im ne donese nešto wow kao što je nama donelo 2007. godine ili generaciji, prvoj generaciji 2004. godine, druga i nije nešto slavno prošla, generacija druga, generacija Zvezda Granda, a mi smo bili treća generacija koja je napravila stvarno bum posle eto par godina. Pomenuli smo na samom početku tvoju navodnu uobraženost i nadmenost i sigurno si svesan činjenice da te ljudi doživljavaju kao veoma nadmenog i uobraženog momka. Ne svi, ali... Koji te ne poznaju. Da. E sad, mene zanima, smatraš li da te to možda negde koštalo mogućnosti da možda ostvariš neki veći uspeh? Pa vidi, ima tu, znaš kako, ima tu par činioca nekih zbog kojih ja nisam ostvario neki veći uspjeh. Mm-hmm. Prvi je što nisam želeo, to je pod broj 1. Pod broj 2 možemo da uzmemo to kao jedan od činioca, tu moju naprednu facu. Jer treće zato što se nisam ni nešto trudio, a to je ono vezano za ono prvo što nisam želeo. Smatram da čovjeku treba onoliko koliko mu je dovoljno, i smatram da sve što je mnogo povlači neke druge poteze, a to je odsustvo od kuće, odsustvo od porodice, odavanje alkoholu, opijatima i tako dalje, tako bliže, da ne širimo temu. Da ne širimo, znamo već o čemu se radi. Iskreno ti kažem, ja sam zadovoljan onim što sam do sada radio, zadovoljan sam i kako radim, naravno trudit ću se da to bude uvek kvalitetnije i bolje, jer da nije tako bilo bi dosadno, ali meni je na prvom mestu moja porodica, iskreno ti kažem, tako da eto, mislim da sam ti govorio da se shvatio. Da li je upravo porodica najviše uticala možda na promenu tvoje ličnosti? Pa vidim, nisam se ja nešto drastično promenio, ja sam takav kakav sam u principu i rođen i kakav sam karakterno predodređen da budem, s tim što sam naravno radio na sebi i trudio se da budem bolji u svakom smislu, ali naravno da je porodica ta koja u principu me stavila na neko drugo ili treće mesto, nisam sad tebi ono kao najvažniji, nego to im još neki živih bića o kojima se ja brinem i sa kojim uživam. Ne možemo tako često pročitati neke stvari koje su vezane za tvoj privatni život, ali ja moram da te pitam sad, opet se vraćamo na to čuveno da pojedinci te doživljavaju kao uobraženog, kako se zapravo desilo da ti upoznaš suprugu, ko je tu napravio prvi korak, ti ili ti? Ja, da. Uvek sam ja pravio u životu te korake, mislim, smatram da muškarac treba da napravi taj korak, da je malo glupo i ne muški, da sediš i čekaš da devika priđe. Mislim, može i to možda bude simpatično, ali... Je li ona imala predrasuda? Kada si ti u pitanju? Ne. Nije? Ne. Ne. Ona je na mene gledala totalno drugačije. I ona je da zaista... Sad, ajde da ne hvalim svoju suprugu, Petar, uvijek i hvalim i zaslužuje da je hvalim zaista, ali to je jednostavno se desilo da smo se našli i da sve funkcioniše kako treba i to je najbitno.
Jedan dan čine stvari koje nam svakako pričinjavaju zadovoljstvo, ali isto tako i one stvari koje nam i nisu baš nešto omiljene. Šta Nemanja voli da radi tokom jednog dana, a šta mu i nije baš omiljeno, ali je ipak negdje primoran da i to odradi? Da. Pa ima stvari, volim, pa ja sam malo onako hedonista, pravo ti kažem, nisam neki vredan lik, mislim, vredan sam u svom poslu, ono što me radi, ono što volim, ja se odradim kako treba, ali ti kažem ovako neke svakodnevne gluposti na koje se troši vreme, mene to malo smara, tip odlazak da se plati nešto u poštu ili tako neke nebuloze da izgubiš sat, dva, svog života na neke gluposti. Ali ono, trudim se da sve plaćam online što se toga tiče. Pa ne znam, ne volim da, ajde da kažem što volim. Volim da odem sa drugarima na kafu, volim da uvijek da se družim sa meni dragim ljudima, volim sa svojom porodicom da budem, volim da pustim neki dobar film, volim da se prošetam pored reke, volim da odem malo u shopping, volimo i do bioskopa i do pozorišta, volimo i da ne radimo ništa. Eto, znaš šta me nervira, da usisam kuću, to pomažem ženi i to me nervira, tako da mislim... Mene pranje sudova. Pranje sudova, pa vidi, u principu ja sam živao sam dugo i sve znam da radim, i da kuvam, i da čistim, i da perem veš, i da perem sudove, sve. Tako da, ne mogu da budem toliko bezobrazan da moja supruga sve radi, već ja pomogu, naravno operem i sudove kad jedem za sobom ili... ili Maš i ja kad ručam, uvek ja operam sudove, sredim šta treba, usisam, sklonim, nikakav problem i to nije, mislim da to sasvim dobro. Postoji li osoba koja zna tajnu tvojih slabosti? A sigurno da postoje neke slabosti. Da li postoji osoba koja zna moje slabosti? Je li to supruga upravo? To su osobe koje me dobro poznaju, to su moji prijatelji, moji roditelji i moja porodica. Prvenstveno supruga koja me jako dobro poznaju. Maša još mala da bi razmišljala samo tako. Pošto obično kada su javne ličnosti u pitanju, oni nemaju nikakve probleme, oni nemaju nikakve slabosti, ne bore se ni sa kakvim lošim situacijama, njima je lepo, slikaju se, tako da... I svi rade punom parom. Jeste, i svima, da. I svima cveta cveće u životu, da. Jel si romantičan kad smo kod cveća? Čovjek ispovraća od toga. Šta si rekao, izvini? Jel si romantičan kad smo kod cveća? Romantičan? Nisam nešto spektakularno, ali umim da budem. Ja sam više praktičan lik. No pa dobro, to je još bolja varijanta. Pa da. Reci mi, u kojim situacijama si ćutao, došlo ti je da vrištiš na sav glas? Kakav uzdah? Da, pa razmišljam. Pa, u principu nisam lik koji ćuti. I to me negdje uvek koštalo u životu, bilo to u školi, bilo u vojsci, bilo u firmi na poslu, bilo u Zvezdama Granda. Ali sa godinama to ide nekako i radi na tome da ne kažem uvek ono što mislim, već da držim za sebe, pogotovo ako to neće da prijavaju suprotnoj strani. Mislim da je tako bolje. Osim, naravno, ako su to moji prijatelji ili porodice gde mogu da im ukažem na neku gresku koja je desila, da nemam tu, da ne čutim. Ali nemam ovo. Znaš kada je to, u saobraćaju. Trudim se da ne psujem i da se ne nerviram u saobraćaju. To treniram godinama. Ali ti nešto ne polazi za ruku. Slabo, izvini, petko me liže sad, izvini, to je pas. To mi slabo mi ide. Ali se trudim da kad nerviram da kao stisnem zubi da ćutim. Da, jel imaš omiljenu psovku dok voziš? Svašta kažem. Svašta, kao zaista. Ono, čak nekad se zaprepastim šta izgovorim. Dobro, ali došli smo... Ono, supruga me pogleda kao... znaš, kao može li malo blaži obrat. Dobro, ali došli smo do podatka da definitivno nikome ne ćutiš, a to se i meni često obilo o glavu u životu, ali... Ne, nisam, ali kažem ti, vežbam da to ne radim, vežbam da budem ono, fleksibilan, umeren i mislim,
zašto, ako nema potrebe, ako tome i nešto ne znači u životu, znaš, nema potrebe. Ono, zadržiš mišlje za sebe. Ako te neko pita, baš insistira, mogu da kažem, ali mislim da je to okej. Jedna od tvojih pesama se zove Nikad ne plačem. Istina ili je samo pesma? No evo, to je samo pesma. Ja u principu nemam te autobiografske stihove i pesme. Ja prvenstveno slušam melodiju, zato što sam muzičar pre svega, a onda tekst mora da bude smislen i dobar. Tako da ne pišem ja tekstove da bi kao to bili autobiografski tekstove. Što tiče toga, plačem. Mislim, plakao sam i danas plačem kad me emocije ponese, naravno. Šta može da te radi? Šta može jednog gordog Nemanju da raspoče? Pa dete, naravno. Maša, kad je pogledam noću kad odem da je obiđem, da vidim da li se otkrila, da je pokrijem, pa kad pogledam onako slatko kako mirno spava, meni ono od sreće medla u grlu i ponekad i suza krene, nekad ne, ali eto, ona mi je sad, onako, najslabiji sam na nju. Da. U neki film tužan, bez problema. I uz film isto? Da, bez problema. Ako je neka teška scena, opet, ako je porodična i vezana za decu, bez problema mogu pustiti suz. Kada bih sada bio u prilici da pitam tvoju suprugu šta ti najviše zamera, da li znaš koji bi njen odgovor bio? Pa možda što voli mnogo da spa. Koliko je to mnogo, kad se budiš, u 4 popodne? Pa mnogo, naši ritmovi su različiti, ona ustaje rano, ide na posao i leže rano, a ja ustajem kasno i ležem kasno. Imam da se tu malo ne podudaram, ali vidimo se da iskoristimo to vreme kada smo zajedno kvalitetni. Smatraš li da si nekome možda nenamerno pokvario sreću? Smatraš li da si nekome možda nenamerno pokvario sreću? Nekada u životu? Ili generalno možda da si uradio nešto nesvesno, a da je tu neku osobu povredilo? Ne. Mislim da nisam ništa nikada nikome uradio, nažao da bi mu pokvario sreću, osim možda ako uzmem u obzir recimo neke bivše ljubavi ili devojke koje sam nekada ostavio, pa to ne bila nesreća zbog toga. Eto, jedino to mogu da odgovorim. Ovde mi piše da obožavaš motore, a ja sam hteo da pročitam obožavaš matore. Ne, nemoj misliti. Matore ne, ali motore da. Obožavaš motore i sad me zanima, nakon što si dobio dete, je li se povećala ta neka doza odgovornosti u smislu da više vodiš računa i da sad ipak negde kontrolišeš taj adrenalin, ili je to nešto što ne može tako lako da se promeni? Da, uvek sam kontrolisao adrenalin, naravno desi se neki ispadi kad me opali pa onda kao se malo pustim, ali nikada ja nisam bio adrenalinski tip koji po svaku cenu je na ivici gasa, odnosno do kraja, tako da ništa to mene nije promenilo, osim što sam naravno i stariji i zreliji, pa možda zreliji razmišljam, ali kažem ti, nikad nisam bio ono kao neki junkie adrenalin. Ko se bolje snalazi kada su motori u pitanju, ti ili tvoj kolega i drug Ljuba Peručica? Pa ja mislim da sam ja dosta iskusniji, sam odavno počeo da vozim motor, a i stariji sam, tako da bez želje da hvalim sebe, ali samo je to iskustvo u pitanju. Moram da ti pohvalim fotografije, posebno fotografije na kojima si upravo sa motorom. Imaš smisla kada je fotografija u pitanju? Obrađuješ, koristiš te neke programe? Pa ne, ja nikada nisam koristio Photoshop u smislu da sam radio nešto na sebi, osim da promenim koloric ili kao ugao svetla ili nešto, čisto da pozadina izgleda lepše, ali na sebi nikada to nisam radio, a ima. I volim lepo fotografiju, zaista. Tvoj imenjak, pomenuli smo ga negde na samom početku kada sam ti se izvinio, Nemanja, mislim naravno na pevača Nemanju Nikolića. Da, Nikolića, da. Da, izjavio je u mojoj emisiji da rado ideš sa njim na pecanje, ali da si ubedljivo njegov najgori učenik. Drago mi je da je tako rekao, trudim se, zaista, on je jedan ozbiljan doktor. Doktor i pevanja, a i pecanja.
tako mogu slobodno da kažem. I on zaista mnogo ima iskustva, on godinama, decenijama to radi, tako da da zaista se trudim da naučim što mogu više od njega. Ne pravim se pametan, kao ja znam, ne, naprotiv, šta on kaže tako radim i volim da idem na pecinsko, ti kažem, to mi je baš onako kao i neki izlet i malo i smeh i zezanje sa drugarima, čist vazduh, voda, prelepo zaista. I reci mi za sam kraj, planiraš li da se više aktiviraš kada je muzika u pitanju ili je to neizvesno? Planiram, mislim da ti kažem, odmorio sam se finu i mislim da bih trebao sad malo da opet trenem kao nekada i upravo ću to raditi, evo sada završena je pesma, 20. ili 21. ovog mjeseca stinu spot i pesma mi treba izađi ili krajem mjeseca ili ono, u prvoj polovini sljedeće. Svakako te očekujemo u mojoj televizijskoj emisiji pa da i tu promovišemo pesmu, a zaboravio sam to da te pitam, pa evo, ajde da to bude posljednje pitanje. Smatraš li da je balada neko poput tebe ti je nekako promijenila karijeru i podigla na neku veću lestvicu? Neko poput tebe? Da, neko poput tebe je jedan od mojih najlepših pesama koje sam ikada snimio i otpevao. Jeste, popela me par stepenika, definitivno je to preozbiljna pesma i mislim da to je jedan evergreen, ono koji može se slušati za 15 godina, da se ne postidiš ni muzike, ni teksta, ni pevanja, ni aranžmana, ničega, tako da je pesma prelepa i mnogo mi je drago što sam snimio tu pesmu, što se ne prepoznao. Kad sam snimio tu pesmu, to je bilo, ja mislim, 2011. godina. Mnogo kolega i starijih i zvezda i ljudi me i sretalo i zvalo i čestitalo i hvalilo, zaista je bio onako bum. Ta pesma. I ta pesma mislim da ima nekde oko čak 11-12 miliona pregleda u to vreme, što je fantastično, bez skoro ikakve reklame. Nemanja, meni je zaista bilo drago što sam razgovarao sa tobom i što sam eto imao prilike da te neke predrasude koje sam i sam imao kada si ti u pitanju razbijem. Izuzetno prijatno mi je bilo da razgovaram sa tobom. Hoći. Tako da želim ti svako dobro, kako tebi, tako i tvojoj porodici, da uživate, da ste živi, zdravi, srećni i nasmejani i da se gledamo prvom prilikom kada je moja televizijska emisija u pitanju. Hvala ti na lepim željama, hvala na pozivu, pa se gledamo u emisiji. Gledamo se, a mi u nastavku programa slušamo tvoj mini koncert od nekih desetak pesama, tako da će slušati sigurno uživati. Hvala ti još jednom, ćao! Hvala, čao. Ćao, čao.